Izvinjam se, gospodine Šaroviću, pošto smo vas jedinog videli ovde od javnih ličnosti sveta politike, pa bi vas zamolili da, eto, ako možete ovu situaciju i ovo stanje na Kosmetu, pošto imate dugo godina iskustva u politici, pa... Pa situacija je generalno gledano katastrofalno loša. Mislim da srpski narod odavno nije bio u ovako teškoj situaciji. Dakle, ovo što je napravljeno, onako je sa jedne strane i razočaralo, ja mislim, kompletan srpski narod u celini, ali je svakako posebno teško Srbima koji žive na Kosovu i Metohiji. Evo već treći dan, ja zaista samo o tome razmišljam i preokupiran sam sa time. Zamislite narodu koji dole živi i na severu Kosova ili onima koji žive u šiptarskom okruženju, mnogo manjim sredinama. Kako se oni osjećaju, šta oni da očekuju, ko njih da zaštiti, u koju oni državu više da veruju, baš onako katastrofalno loše. Večeras kružuje ovaj poziv, to je danas na društvenim mrežama, prozapadne opozicije nema ni u fragmentima, nema ni ove patriotske koja bi trebala da se odazove na ovakve akcije, s obzirom da oni parazitiraju na tematici Kosmeta i zloupotrebljavaju. I da su trebali prvi da budu. U prvim redu. Pa ja mislim, evo najiskrenije, ja mislim da većina, ako govorite o to lažnoj patriotskoj opoziciji, da uglavnom nisu došli, a ne bi dobili batine. Ja mislim da ne bi bilo iznenađenje da ih ovde narod i nagradi i nalupa i svašta da im kaže. I drugo, oni su sami svesni koliko su pokvareni i koliko su prljavi. I koliko ne rade ništa, taj izraz koji ste vi upotrebili, to da parazitiraju na ovoj temi, oni zaista evo već godinama parazitiraju, iskupljaju glasove i mandate i naplaćuju, a oni na temi Kosova i Metohije, oni ćute. Evo vi pogledajte, ćutali su dva dana. Zavetnica preti Vučiću, odnosno ne čak ni Vučiću, nego kaže ako isporuče Albinu Kurti, onda će dobiti odgovor. A ljudi, jasno je da Vučić ne sme sad da isporuči nikoga, gorela bi čitava Srbija. Drugo, pa valjda je osnovni krivac za ovo upravo Aleksandar Vučić. Ko je kriv za ove ljude koje sahranjamo? Mi još uvek ne znamo ni ko su žrtve. Znači, Vučić, odnosno vlada Srbije, proglasila dan žalosti, što je po mom mišljenju sramno i licemerno. Ako se sećate kad je bio masakr u Ribnikaru, tad su rekli rano je da se proglasi dan žalosti. Kaže, tužilaštvo nije završilo svoj posao, još ne znamo ni ko su žrtve, ni kako su stradali. A evo sad su požurili, mi ne znamo ni ko su žrtve, ne znamo ni koliko je žrtava. Pokušavaju na neki način da umire javnost, ali zaista mislim da srpski narod preko ovakve sramote, jer ovo je nacionalna sramota, ovo je sramota i za narod i za državu, da preko ovoga ne može da pređe i da nema te laži pomoću koje Vučić može sada da ubedi bilo koga da je neko drugi kriv, što je on pokušao. Ja sam gledao na Happy-u kako ovi njegovi analitičari i kako Marić pričaju o tome, a su, ne znam, ovi koji su bili dole govorili engleski da je bio crnac, da Bože moj, zli zapad je to namestio. Ovi ljudi čije su slike tamo nisu crnci. Oni nisu pričali engleski. To su Srbi. Ti ljudi jesu izmanipulisani. Ali ja zaista iskreno verujem da bilo ko je bio tamo nije bio iz bilo kog razloga ili iz patriotizma. Ono što su moja neka saznanja je da je njima rečeno da oni treba da započnu taj sukob, da izdrže nekoliko sati, da će vojska Srbije i policija ući na sever Kosova i Metohije da ih zaštite. Vučić je kukavica, ja siguran da on to ne bi nikad smeo da uradi. Ni da se sukubi ni s Kvorom, ni sa Oleksom, ni sa bilo kim. Ali mi isto tako jasno da bilo ko od tih mladića, neki su i po 20 godina, nije otišao u samoubilačku misiju.
Oni su otišli tamo da bi uradili nešto za svoj narod, da bi pokazali nekakav otpor. Nesumnjivo je da su oni svoje živote položili na oltar otadžbine. Oni za nas jesu junaci i zaista treba da im budemo zahvalni. Ali isto tako moramo tražiti odgovornost onih zlikovaca i zločinaca koji su ih poslali u bespotrebnu smrt. Jer njihova smrt je i prerana, oni su ostavili porodice, oni su ostavili decu i porodice ovih nekih drugih koji su učestvovali, a koji su pobegli, koji nisu uhapšeni, će morati da se isele sa Kosova. Nemojte misliti da bilo ko od ovih koji su učestvovali, koji su snimljeni dronom, da će smeti da se vrati tamo. To znači da je Vučić ovim neshvatljivim potezom iselio direktno nekoliko stotina ljudi, a da se radi o hiljadama kada razmišljamo onima koji su razočarani, koji neće videti perspektivu, koji će se pitati ko da ih brani, koja je to vojska, koja je to sila. Znači, zaista jedan ozbiljan nacionalni debakl, ozbiljna nacionalna sramota. I mislim da je ovaj događaj, odnosno ovo davanje pošte, moralo da bude bolje organizovano. Vidite da je u 9 sati zakazano, hram radi do 8, ne može da se uđe. Nisu ni ovi momci koji su zaslužili, koji su dali svoje živote, zaslužili da im se pale sveće na podu. Morala je biti pozvana i crkva da se drugačije postavi. I crkva ćuti, i crkva igra ovde sramnu ulogu. Njima je bilo glavno da se oni operu, da oni ni u čemu nisu učestvovali. Kada ste to spomenuli, izvinjavam se što vas prekidam, kruži da je bila neka zvanična objava od Save Janića vezano, pa je to uklonjeno. Jeste, oni su objavili, on je na engleskom objavio, pošto Saba Janjić dosta toga, mislim, čak više objavljuje na engleskom nego na srpskom. Za gledalce koji ne znaju, samo možete da kažete koje. I on je objavio na Facebook nalogu Manastira Dečani, gde inače objavljuje, on je iguman Manastira Dečani. On je objavio kako nije tačno da je u Manastiru Banjska nađeno bilo šta, ni bilo kakvo oružje, ni bilo šta drugo. Međutim, onda ga je demantovala takozvana policija Kosova, oni su skinuli posle 20 minuta tu objavu. Oni su je, naravno, šiptari koji izgleda rade značajno profesionalniji od naših službi. Oni su to slikali i objavili. Tamo je neko oružje nađeno, gde tačno ja ne znam, ali bez obzira na to, crkva mora da bude u svoj narod. U ovako teškim trenucima čak i više nego država. Praktično jedina institucija srpskog naroda koja funkcioniše na Kosovu i Metohiji je Srpska pravoslavna crkva. Ja ne vidim da oni rade i da ispunjavaju tu ulogu koja im je dodeljena. Znate, i monaštvo i episkop, oni svoj život posvetili Bogu i tom narodu i moraju biti spremni da stradaju. Znate, a ne da se kriju za bilo koga. Ovo, ja mislim, je potpuni sunovrat naših bezbednostnih službi. Ja ne znam da li će i Miloš Jovanović imati obraza da se pojavi bilo gde u javnosti, da se bavi politikom, da više obmanjuje ovaj narod nakon toga što je od pre svega nekoliko dana rekao da je Vulin po svojim psihofizičkim svojstvima kao stvoren za mesto direktora BIA. Ljudi, Vulin je kompletan idiot. Ako nekome do sad to nije bilo jasno, sada je jasno, jer ovo je ogroman propust i naših službi. Ko je tu sve koga obmanjivo, ja ne sumnjam da su i strane službe učestvovali u tome, ali, ljudi, mi imamo bezbednostnu informativnu agenciju da se ovakve stvari ne bi dešavale. Mi imamo vojno-bezbednostnu agenciju da se ovakve stvari ne bi dešavalo. I vojno-obavešće. Ovo je, pa to je VBA, vojno-bezbednostna agencija. Dakle, ovo je potpuna propast na svim nivoima i vojske i policije i Saveta za nacionalnu odbranu i onog vrhovnog idiota Aleksandra Vučića, on je vrhovni komandant, on je vrhovni idiot. I na ovome se pokazuje zaista, ja mislim, i ta lažna opozicija koliko je bedna,
oni ćute, onda kao traže sednicu skupštine da bi opet Vučić tamo da mu serviraju penale. Ne koristim neki ružan izraz koji bi možda bio najadekvatniji, ali upravo to, da bi dominirao. Niko od njih nema ni hrabrosti da mu kaže ni kako je govno, ni kakav izdajnik da mu to kaže u oči, da mu se suprotstavi. Oni će tamo pričati neke glupe priče, Vučić može da govori neograničeno i to je zapravo, skupština je najgore mesto u kome možete da budete na nekom duelu. Ja zato kažem da je ovo trebalo organizovati ispred predsedništva, da se ukaže odmah na krivca, da se ukaže da je krv ovih mladića i sinova i očeva i unuka nečijih, da je njihova krv na Vučićevim rukama. Kao što je odgovoran i za Olivera Ivanovića, kao što je odgovoran i za Staniku Gligorijević i za mnoge druge, i za Vladimira Cvijana, on je direktno odgovoran, znači najdirektnije moguće, je odgovoran za smrt ovih ljudi i za tešku situaciju u kojoj smo se našli. Gospodine Šaroviću, kad ste već spomenuli krv, i Vučić je to saopštio našem življu u Raškoj, kad ih je pozvao, i kruži ovaj klip, podsjetili smo narod, da je rekao, nisam ja ni Sloba, ni Koštunica, ni Tadić, ja ću kad bude bilo, evo jeste, bilo. Ako pojure jednog neće biti zečeva, onda ćemo se pretvoriti u vukove, mi ćemo vas zaštititi. Nema on ljudi hrabrosti. Znači, to više 100 puta gore dole vojska. Ja ne znam da li ima više neko koga ko ima imalo mozga i razuma da ga nije prozreo. Znači, Vučić je ljudi kukavica, on to pokazuje na svakom koraku. I drugo, Vučić je sluga Zapada. On je uradio ono što niko drugi ne bi mogao, zahvaljujući tom lažnom oreolu patriota. Ljudi, Tadić da je uradio pola od ovoga, obesili bi ga na trgu. Čeda da je pričao ono što Vučić radi, obesili bi ga na trgu Republike. I on stalno ponavlja, neću priznati, neću priznati. A još malo, šta da priznaje više? Sve što je mogao da preda, predo je. I nažalost, apsurdna je jedna situacija da Vučić je uradio više nego Kurti, Hašim Tači i Ramuš Haradinaj zajedno za Šiptare, jer oni to ne bi osvojili od Prizrenske lige, apsolutno nikada, on je ispunio sve njihove vlažne snove. A s druge strane, mi dolazimo u situaciju da, zahvaljujući tvrdoglavosti Kurtija, se ne završava to do kraja, ali on hoće da ponizi Srbiju do kraja. I Kurti traži da mi priznamo nezavisnost Kosova, a da onda kao dve države, Srbije i Kosovo, uređuju prava manjina. I da ono što dobije srpski narod na severu Kosova, da to dobiju Albanci na jugu Srbije. To je jasno. Naš živalj na Kosmetu ne bi smeo da zaboravi ovo sad što im je učinjeno i što su opet prepušteni na milost i nemilost. Ja zaista mislim da neće, da se tamo neke stvari i percepcija ljudi definitivno promenila, i mi smo već imali pre više meseci da su ljudi nasrtali i tukli, šamarali ove srpske liste. Znate, posle ovoga teško će one moći da održe tu strahovladu. I pitanje je kada će doći do ozbiljnog incidenta, znači ja se nadam što ranije, jer to će biti lekovito i otrežnjujuće za čitav srpski narod, kada će doći do incidenta, kada će obični građani Srbi dole onako ozbiljno nalupati ove predstavnike srpske liste i šutirati, izmarširati i oterati. Jer oni za taj narod ne rade ništa dobro. Kad podvučemo crtu i pogledamo rezultate, rezultati su katastrofa. I oni moraju snositi ne samo istorijsku odgovornost, nego zaista odgovornost za tu izdaju moraju snositi što pre. Hvala vam, gospodine Šaroviću. Hvala i vama. Šta? Svako dobro. Hvala.